I pozdrav ljudi, evo nas još jedan epizod Ark Survival Evolved-a i evo nas danas na centru, pošto mnogi od vas su pisali, o, vrati se nam na centar, nemoj, nam imaš svega, imaš životinja, imaš ovog, imaš onog. Ljudi, nisam ostavio centar, nisam zaboravio centar, ostajem na centru, ali pošto je onamo izašao novi DLC, teo sam tamo malo da se igram na ono extension mapi, ali skoro da je nemoguće trenutno igrati, znači kao što sam vam rekao u extension prošloj epizodi, vajpali su dosta baza je nestalo, znači već pre toga sam izgradio onako finu bazicu od kamena, znači što nije bilo lako sa kamenom sekirom i kamenim pajkom i svim onim običnim stvarima, ali sam nekako uspeo da da sagradim nešto i sutra dan, znači nije bilo više ničega, znači ničega. I onda su kao za izvinjenje stavili puta 3 farmanje, znači gathering, samo gathering, ne XP, ne ništa, ne taming, ne ništa, da bi ljudi mogli kao da povrate svoje baze i to. Pa sam onda opet izgradio jednu neku malu bazicu, ali sad o tom potom. Vratio sam se ovdje na centar, pošto je gathering puta 3, pa da farma metal, kao što vidite skoro celu bazu sam prebacio u metal, znači sve zidovi, podovi, krenuo sam i da farbam, u crno ću ih farbati, sad vidjet ću još ovo između u koju boju ću, moguće u crvenu, ali vidjet ću kako stoji, koja je kombinacija nekako najlepša, evo ovdje sve zidovi, sve ceo pod sam prebacio u metal, sad idem vamo gore, taj deo da prebacim u metal, e sad šta? Farmao sam malo metal i to, imam još ovdje 220 ovih slotova metala, ovdje imam napečenog metala. Više mi nije ni metal toliko problem koliko mi sad postaje problem pasta, znači ostajem polako bez paste, to je problem. Ali sad ću ići malo postavljati ovih ceilinga gore, pa ću onda ići malo po pastu. I mislio sam onda, rekao da me propratite, da budemo da to zajedno sve odradimo, da malo gradimo bazu i da idemo u nabavku paste, jer pasta je potrebna. I pošto nema dovoljno paste na ovim jezerima, mislim ima, ali nije to to, ono, nekako mi se polako i sporo skuplja, mislio sam da odem s ovim megaterijumom, pošto on je lud za kajtinom ili čitinom, aj zatvorite vrata, tako je, sam mislio da odem u jednu pećinu malo da naubijamo onih paukova i tih gluposti i da donesemo taj kajtin kući, onda sa dolikurusom nafarmamo kamen i pravimo pastu u onom ja ne znam već ni sam koliko sam puta rekao kad nešto radim i snimam, onda se često malo pogubim. Da idemo da skupljamo kajtin i da pravimo pastu od kamena i kajtina u onom dole, onaj chemistry benchu, pošto tamo to on dosta brzo pravi. Ništa, idemo malo da stavljamo ove ceilinge i to, pa se vidimo. Evo, malo sam nakupio kamena, nisam pobacao ovaj kamen, nego sam ga sakupio. Pa da ga prebacimo u chemistry bench, pa da vidite. Ne dobije se puno paste, ali opet nešto. Bolje išta nego ništa, samo da prebacimo ovo, dobro. Pa onda malo ubacite čitina i to, nisam ga nešto skupljao, to mi je greška. Trebao sam ga više skupljati, nisam mislio da će mi trebati, nisam mislio da ću prebacivati bazu u metalnu bazu. Šta je ovo da izbacim? Ovaj sulfur, tako je, to mi ne treba. I ovaj jedan charcoal, mogu baciti. Pališ i praviš pastu. Onda ovdje prebacim je, da, zmajeve, znači gledali ste kako smo nabavljali mlijeko od zmajeva. Ili ti za zmajeve, ili ti od dženki zmajeva. I evo ga, ovaj Fire Wyvern što je bio 180-ka. Znači sad je 221. level. Alo bre. Gdje ćeš? Greška. Sviđa mi se boja, onako naranđasto crven je, brutalan mi je. To je jedan.
Ovo je drugi, malo sam ga već nalevelo, ovo je drugi 171. level, znači još taj, još nije nalevela, nešto i nisam letao s njim i ovo je onaj stari. I tu dolazi do problema, pogledajte vi zmajevi koliki su, znači postaje mi gužva u bazi i zato sam isplanirao da napravim onaj drugi sprat. Napravit ću, koliko je ovo visoko? 1, 2, 3, 4. E, tako ću da napravim verovatno 4 visine, prvo jedan sprat, da mi mogu stati ove malo ovaj, manje životinje i to. I onda ću sljedeći sprat za, koliko tu ima? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8... 8 ja mislim da je visine. Ovaj ću da napravim drugi sprat i onda ćemo tamo već da stavimo ovaj tech generator da više mogu da pravim te tech stvari, da zamenimo ovu kapiju malu, da zamenimo ova vrata, da sve to bude u teku, ali tech mi nekako lepše izgleda sa metalom, pa zato sam i sve ovo započeo. Evo nas malo, malo metal farmamo. E sad šta sam vam hteo pokazati ovde, kao što vidite, nekad na početku Ankilo je farmo bobice sa levim klikom i ovaj, znači isto dok farmate metal, on je usput farmo i bobice. Pa su to onda jedno vreme bili ukinuli, i što je bilo jako dobro, znači niste se morali mučiti sa izbacivanjem bobica i tako to, nego je on na desni klik farmao ovaj bobice, a na levi klik metal. E, sad su stavili da i na levi klik možete farmat metal, a i na desni klik možete farmat metal, ali nekako mi on mnogo manje metala izvadi na desni klik, tako da još uvijek je bolji levi. I naravno sad na oba klika farma bobice. Znači opet ste u istoj priči da morate izbacivati bobice, morate izbacivati kamen, morate izbacivati drvo i tako dalje. Opa, ova dva metala sam promašio. Ali kao što znate, kao što sam spominjao, puta 3, znači još danas je puta 3, pa želim to da iskoristim. Pogledajte, 264 metala iz ovog jednog običnog malog dobijem. 264, a iz onog punog, ja mislim da dobijem mnogo više, sad ćemo baš da vidimo. Onaj onako skroz zlatni, iz njega bi trebalo da dobijem jedno 300 nešto, sad ćemo baš da proverimo. Gde ima takav jedan, gde ima takav jedan. Ovde bi negdje trebalo da bude jedan takav, evo ga. Evo ovde. Što vam je jako dobro, znači mnogo brže farmate metal, što meni sad, vidi, 264 sam samo dobio. Ima kada više, ima kada manje, znači ja ne znam šta ova igrica radi. Evo šta je on napravio, paste od onog, znači 100, 200, 300, 400, 500, 600 paste, nije tako ni loše, ali vam treba više kajtina. I sad kad je puta 3 nije problem ni nabaviti ovaj... ovog kamena, tako da aj ti gasi da ne trošimo gorivo, ni nema više u njemu goriva, dobro. I šta sam još htio pokazati, ja sam da prebacim još malo metala u, da se peče, da krene da se peče metal, to metala nikad dosta, nek se peče. Ovog reksa što sam tamao, znači brutalna je boja, pogledajte vi kakva je, nije neki level bio, ali mislim da je bio 80-85 divlji, znači 129. level, mislim da je dobio sad već par levela, jeste. Evo ti malo healtha, evo ti 2 damage-a, evo ti još malo healtha, znači sasvim okej. Je boja, tako da ćemo videti da ga ukombinujemo sa onim super exovima što imamo, da uspemo nekako da dobijemo ovu boju, znači da dobije statistiku od onog, a boju od ovog, što baš i neće biti female ženka, što neće biti lako, ali pokušat ćemo. Čak što više, ne samo da ćemo pokušati, nego ćemo pokušati to odmah, idemo odmah da ga uparimo s ovim jednim, po meni, najbolji rex, da vidimo ovaj, šta će da bude od toga. Ćemo da ga uparimo, pa ćemo polako da, jer treba dosta vremena dok se ne izlegne jaje i to. Ovog dila, mene si naš pratit. Nemam ja sad vremena za tebe, druže.
Tako, iskenjaj se ti, za to imaš vremena. Ou, slabo ovaj meni sa staminom. Da vidimo jaje šta će, kako će da ispadne i koja boja će da ispadne kad se izlegne, to me baš interesuje. Evo ga jaje. Pick up. Ti stani. Ti ne mrdaj. Behavior. Disable wandering. Dobro. I ti isto. Behavior. Disable wandering. Ti može ostani ovde. Ti najde me pratiš. Ja sam da vam pokažem šta smo. Trofeji. Evo ga, trofeji, pogledajte šta smo bossova već do sad naubijali. Znači, ubili smo i Betu, i Gamu, i Alfu, i znači sve smo ih naubijali, poubijali. Ima trofeja koliko hoćeš, zastava, evo, 10-10, znači, nevjerovatno puno smo već bossova ubili. I ovaj... Ubijat ćemo ih i dalje, pošto nam elementi non stop trebaju, znači sve ovaj... Za sve što je tech vam trebaju elementi, a ja ništa, idem sad nazad da vidimo, sam uspeo egg health 99%, nisam uspeo u momentu da ga pokupim, ali dobro. Ja idem nazad u bazu, idem odmah da stavim jaje da se hatcha, pa što pre da ga izlegnemo. A već kad smo ovde usput, daj da ovaj očistimo ove brane. Da povadimo, opa, vidi šta je paste u ovoj brani. Ovo je pun pogodak, redko kad bude toliko paste, tako malo drva. I onda naravno šta dolaze, dolaze dabrovi. Verovatno sam vam već ovo isto više puta rekao, znači poubijajte dabrove da bi vam se spavnale nove brane. Jer ako ih ne poubijate, onda mislim da će se spavnati, ali treba mnogo duže vremena i nije 100% da će se spavnati svaki put, znači ono... Ovako ih lepo poubijate i bukvalno malo se odmaknete od jezera i čim se vratite, brane su odmah ovde. I usput malo i pelta već da nakupim, pelt uvek treba za zimske, za zimska odela. Jer idemo u zimske ove pećine, vadimo dropove, vadimo artefakte. I naravno, kad nakupimo... Što bolje to zimsko delo i to otićemo već i na taj Ragnarok da ubijemo tu Ice Queen. Što je meni želja da ubijem Ice Queen i ovog golema, lava golem. Lava golem, njega isto da roknemo. Evo još jedno, da imamo koliko će ova dat. O, fino, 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 ovaj put fino. Kako sam skontao, kad malo duže ostavite te dabrove sa branama i to onda kao da bude više ovih brana i... Ne, tamo. Kao da bude i više paste. Možda greše, možda ne greše, možda je to sve slučajnost, ali meni se tako čini. Evo ti helta. Sam ja to ovde još jednu branu video. Ili su samo ove dve bile. Kao da sam video ovde još jednu branu. Učinilo mi se. E tako, da mi stavimo odmah ovo jaje da se heča. Vidimo koliko mu sad treba vremena da se prvo izlegne. 5 sati da se izlegne, a dobro. Verovatno neće biti onda ništa od toga u ovoj epizodi, ali vidjet ćemo napredak, vidjet ćemo šta se desilo u sljedećoj epizodi. Ako ništa drugo. Zidovi se kraftaju, metal se čuka. To je zidovi, silinzi sada trenutno, posle idu zidovi. Metalo, evo, peče se, ima na pečenog. Jaje vamo gore se heča, ima još dosta sati za to. E sad, planirao sam samo pre nego što odem. Hoću da odem u onu pećinu, da vam malo kajtina ovaj, s ovim megaterijumom da načukam. Pošto nisam ovaj, nisam još ni level ovog megaterijuma, kalikoterijum sam te reći, megaterijuma. Pa rekao, ajde malo ovaj, i da ga na level... Gde mi je sad? Aha, narkotici su ovde. Malo da ga na levelam. A i ovaj... Treba mi taj kajtin. Šta je ovo, nemoj mi... Red coloring. E, dobro, treba mi crvene boje.
E, taman, crvena boja, daj da vidim samo ja to. Boje, jer probao sam s ovim, evo imam ovaj brick coloring. I to mi se nikako nije svidalo. Sad ću vam pokazati, evo pogledajte, ovaj brick, znači nekako mi nije. Onda pokušao sam sa plavim. Nije mi ni to, to mi je tamno ono. E, sad ću da probam sa crvenim. E sad pogledajte ovako, znači pogledajte, imate regione koje želite da farmate, kliknete desni klik i onda jedinicu, dvojku, trojku, četvorku, peticu, šesticu. Jedinica vam je cela ova, a ove ostali su regioni, ovi šaravčići i te gluposti. E, sad sam teo ovako. Malo pre sam farbao kulut, pa sam i ova vrata ufarbao u brik. Ajde da vidimo, kad ovako ufarbam u crveno, na šta će to da liči. Pa nije loše, nije loše, mislim da će tako da bude. Može kraje da se ufarba. A? Ne može, a? Samo ovako idete i farbate, frižider, neću frižider ufarbati još. Posle ga ne možete vratiti u običnu boju. Ovako samo držite. Ovo ja mislim da bi... Mila tak... Ha? Mila tak to apply more coloring. Šta pričaš ti? Šta pričaš ti? Znači onda opet ovako. Ajde dobro, nećemo sad farbati što je bilo farbanja. Farbali smo, isprobali smo. Najverovatnije da će ovako da bude, ali još ćemo da vidimo, još nije 100%. Nego šta sam teo, teo sam ovdje ove, a vidio da je napravio više boja nego ovih. Dobro, nema veze. Turn off. Teo sam ovih da nakraftam healinga. Evo ovako, ponećemo 20 komada, ne treba mi više. Treba mi malo kuvanog mesa. Tako je. Napunimo čutoricu s vodom. Čutorica napunjena. Odelo imam, ovo imam. Pa ništa mi drugo ne treba, samo treba da uzem. Sad si našao bi žedan. Pa sad sam bio oko česma, šta nisi pio vode? A evo, ništa ne znaš samo radit sve, ja moram. Idemo uzeti kalikuterijuma i idemo u taj deo pećine gdje ih ima po meni najviše. Sad ću vam to pokazati gdje je i šta je. E, znači to vam je ovdje, kad prođete prvu reku pa pre druge reke. Ovdje dole, ne. Ovdje. To bi trebalo ovdje da je, ako već ja ne grešim. Jeste, evo ga. E, i tu vam je, evo sam tu ću vam prvo spustiti da vam pokažem. Tu vam je taj ulaz u ono središte zemlje, u centar zemlje. Ako se sjećate, jednom smo imali tamo bazu davno, na jednom od serijala. I tu, a tu imate evo gore dosta kristala, metala, svega. Tu samo, tu možete ući, možete se spustiti sa letećom životinjom. Ajmo Megaterium, idemo dole. Znači tu možete da letite, opa vidite tu neku struju, neke žice, nešto. Neko je nešto spuštao. Uglavnom ovdje možete da spustite živuljku, možete vi da se parkirate. E sad, problem je, čekaj samo, problem je što ih sad već ima ovdje, vidite, zmaja neće niko dirat, a neće ni kalikoterijuma niko ništa dirat. Samo da poubijem ove da ja mogu preći na, evo pogledajte, već zmaj nakupi dosta čitina. Ali ja mislim da će Megaterium mnogo više. E tako, evo pogledajte šta ima tu. E da, evo ga ovo sa Extinctiona, ovaj Dino Leash. To vam je ono da ovaj... Da životinje vaše temane kad stavite na Wandering da ne idu dalje od tog kruga. Imate da namestite, ne znam, mali krug, ja mislim low medium
i high, ali tako nešto. Isprobat ćemo to jednom sad. I to nešto nije bitno. Evo ga, pauk, ćao. Pogledajte, o 686 kajtina iz jednog pauka. Znači, neverovatno. Pobacat ćemo ovo što mi ne treba. Što je najbolje kod Megaterijuma, on kad ubije pauka ili nekog tako, nekog insekta, vidite kad sisnem H, insect killer. Znači dobije insect killer i onda je loot kao struja. Onda, pogledajte, 857 kajtina iz jednog ovog, iz ove antropolere. Pogledajte sad ovo, pam, pam. Još pogotovo na desni klik, 4700, dobro sad je puta 3, to nemajte zaboraviti. 8000 kajtina, znači, neverovatno, neverovatno. Ja mislim da neću ni morati, a pokazao sam vam gde da siđete. I znači samo dođete ovde i vidite šta je ovih živuljki, ni ne treba vam ništa drugo. Ništa vam drugo ne treba. Evo, već ima crno, već ne može da pokupi raw meat, baci. Pogledajte ovo. Pogledajte vi to. Ja mislim da ja više ni ne moram. Eto, ajde recimo, videli ste koliko je ovo trajalo, minut. Znači, eto, tri puta bi vam toliko trebalo da nije puta tri. Znači, ljudi, ništa. U sekundi ste nakupili kajtina koliko vam treba. Ja ne znam i da li da idem dalje, evo, ubit ću tu još kojeg pauka i to je to. Evo, 580 kajtina iz jednog pauka. Ajde, ove paukove. Evo, dva pauka, 1163. Stvarno, ne znam više. Više vam ništa ne treba. Apsolutno, još na desni klik, on udara okolo kao blesav. Ostavi bre, moj kajtin. Pa to je to. Ja više tu nemam šta da tražim. Meni kajtina trenutno više ne treba. Ja odo nazad. E sad, kad ste već donijeli gomilu kajtina, sad vam treba i gomila kamenja. Kako ćete to da nabavite? A sad ću vam pokazati jedan lak način. E sad, za to bi vam trebao jedan Mr. Kraba, ali malo veći level. Ovo je znači dosta loš level, ovog smo eto tako čisto iz zancije dobili. Šta je ovo? Jutosaurus egg, dobro. Ovo smo čisto iz zancije dobili. Znači treba vam malo veći level. Znači ova ima samo 1386 weighta, ali na primjer jednu 150-ku kad bi te imali 225 level, malo je na levela, 250-ka, znači imat će 3-4 hiljade weighta, što je jako dobro. I onda ovako uzmete levi klik držite, uzmete jednog dodikurusa, desni klik držite, uzmete drugog dodikurusa i onda gledajte ovo. Pam! Samo se približavate kamenju. Evo, pogledajte. Bam. Idete dalje. Bam. Može da skače s njima. Može. Opa. Idemo dalje. Dođete ispred ovog kamena. Pa onda vas napadne Argentavis. Tu imate problem onda mali. Tu onda malo udarate sa dodikurusima po argentavisima, po glavi ih malo rokate. Sad smo zakačili i trajka i sve. Vidjet ćemo da li ćemo morati bežati ili ćemo uspjeti izboriti ovu borbu. Stiže i sljedeći trajk. Jedan je gotov. Jedan argentavis je gotov. Ostali smo bez jednog dodikurusa, mislim u ruci. Kakva gužva. Dobro, je drugi dodikurus gotov i onda još samo RG ostao. Izgleda je dodikurus na pasiv, inače bi i on udaro. Već bi odvali ovog argentavisa, ali dobro. Dobro.
Ćao Argentavis, čao. Uzemo opet od Ikurusa i idemo u Alfa Karnu. Tamo se nešto sad nećemo približavati i vidite. I na veoma lak način dođete do kamena. Ništa ne morate da radite, oni sami lupaju, čim vide kamen kao pomahnitali. Krenu da lupaju. Gdje mi Dodikurus 1? Ostao sam bez Dodikurusa, dobro. Znači, šta treba? Treba vam jedna kraba sa velikim vejtom i trebaju vam dva Dodikurusa sa velikim vejtom i imate kamena do besvesti. Do besvesti, bukvalno. Znači, dobili ste otprilike ideju. Evo, sad ćemo pogledati šta kažu ovi. Da, pun kamena. Nije pun, ali skoro. Koliko ti još imaš vejta? A, još može malo. Možemo još malo udarat kamen. Eto. To je to. Kamen smo donijeli, kajtin smo donijeli. Znači, šta vam više treba? Ništa. Nije istina ništa. Treba vam gorivo. Treba vam gorivo. I proizvodnja paste može da počne. Vidimo ovdje šta se napravilo ovih 100 silinga, dobro. Sad ćemo to da prebacimo u Argentavisa i onda idem gore da nastavim da popločavam i onda da krenemo već sa zidovima da dižemo taj sprat. E, napokon, došao je trenutak. Mislim da će ovako dobro stajati. Dobro, ne viri napolje. Možda ovako malo desno. I da vidimo. Mislim da bi mogao malo nazad, ali mislim da ne stoji pravo. Evo ovako, a? Da vidimo. A i sad mi nešto ne deluje pravo. Ali mislim da još ima mjesta nazad. Ima još malo mjesta nazad. E. Da kako bude, bit će. Pam! Evo ga. Da vidimo. Iza ima mjesta. Pa! Recimo da je pravo. Recimo da pravo stoji. Da je tako kako bi trebalo da je. Uaha. Šta ja, unassembled enforcer, to mogu ovdje da pravim. Ajde, dobro. Nećemo sad o tome, nego ćemo structures, tech. I da vidimo da napravimo više ta vrata i to. Da vidimo. Tech door frame. I tech dinosaur getaway, dobro, da imamo šta, pa tu svašta treba, ingota, kristala, polimera, pa ja nemam polimera. Napravit ćemo polimera. Pa da krenemo, da vidimo. Znači, structure, tech, čekaj, prvo da ga upalimo. Ajde vidimo kako radi. Nije zebancija. Da vidimo. Structure, tech, može napravi tech doorframe 1. Samo jedan će napraviti, da vidimo. Tako je. Tech doorframe još jedan. I tech dinosaur getaway. Dobro. Dobro. Da ne potrošimo ove elemente bez veze. Onda, tech door. Bam. Da napravimo. I ja mislim, ako ste mi na Edo i Nemanja rekli, da napravi odmah tri komada. Troja vrata odmah napravi. Samo da vidimo. Četvora vrata. Dobro je. Dobro. I onda mi treba onaj getaway, ono, gate. To. Može. Bam!
Gotovo, da izvadimo elemente i ostavit ćemo ovog da radi, dok radi, da ga ne gasimo. Znači dva ova i jedna vrata dole, jedna vrata vamo i getove vamo, dobro je. To je to otprilike za sada. Behemoth gateovi stižu uskoro, skupili smo materijal i iskraftano će nam momak jedan ovaj koji isto igra na ovom serveru, on će nam iskraftati dok mi to ne otvorimo da nam on malo to odradi. Sad da vidimo. Doorway. Bam. Ha? Lobby lag, sačekat ću malo. Da ne bi potrošio dva komada. Izgleda nije bio lag. Bam, evo ga. Tek. Getove. Wooden door. Skloni. I stavi... ovo. Bam. Evo ga. To više ne moram da otvaram i zatvaram vrata. Idemo, tek doba je počelo. Idemo sljedeći. Može. Demoliš. I... pam! Hopa! Dobra je, dobra je, dobra je. Dobra su vrata. I onda... ovo ovdje. Da zamenimo više. Četiri. Ajme zezati. Najprve da uništimo ovo. Sad ako ovo nestane ovdje, ako bude morao, a izgleda neće. To izgleda ovdje nestane. Zašto i kako, ne bi vam znao reći. To ćemo mi uništiti ovo. Pa nema mi razloga zašto da nestane. Ajde skloni se molim to kamenje da vidimo da mi to redovno postavimo. Ovako, ovako, ovako. Nije ovo mi malo ukrivo bilo. Ja mislim da ovako, bam! A? Ooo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 
Evo ga. Dobro je. Dobro je. Ne. Bruka. Bruka. Ljudi, a to bi bilo to za ovu epizodu. Evo sad da pogledamo Rex jaje. Rex jaje ćemo... Malog Rexa ćemo vidjeti u sljedećoj epizodi, jer ostavit ću ga da se izlegne za nekih sat vremena, pa ćemo vidjeti koji će biti level ako bude dobar. Ako ne, daćemo ga na usvajanje, pa onda dok ne ispadne dobar level i dobra boja, dotle ćemo malo da se mučimo. A mi se vidimo u sljedećoj epizodi, a do tad budite mi dobri i ćao ste!